Gledalci, reporteri, da vidimo mi vaše fotografije po prvi put ovoga jutra. Krećemo sa proličnim snimkom, zaista. Proleće vas je opčinilo, očigledno, tako da imamo mnogo ovih cvetnih fotografija. Ovu je snimio Dušan Gospodinjački iz Bečeja. A sledeći snimak, kaže naš gledalac, da prosto nije mogao da veruje, kada je na sred puta naišao na šator, da je muzika treštala, to nam je takođe napisao, i da se slavilo punoletstvo ovom prilikom. I kaže Vladimir Živanović, koji je poslao ovaj snimak, da su vozači bili u dilemi da li da preko livade nekako obiđu ovaj šator ili da se pridruže veselju. U svakom slučaju, fotografija je nastala u selu Šumarak kod Deliblatske peščare 064-861-1010, gledalac reporter @rss.rs.